Bojanec je privatno sasvim normalan onako čovek. Moram da kažem da su ga dosta ocrnili hrvatski mediji i prikazali u drugačijem svetlu nego što jeste. On je privatno jako ljubazan, kulturan čovek. Nije neko ko bi se sad svađao s tobom, vređao te, naravno na nacionalnoj osnovi. Nije to bio jako zanimljiv šok kad me Bojanec zvao u emisiju. Nisam očekivao baš da me pozove. Čovek radi kao novinar, ima stavove s kojima se opet ponavljam, ja ne slažem. Bože moj, kakvo bi bilo čovečanstvo kad bi se svi slagali, ali privatno, profesionalno, nemam tu nikakvu zamerku. Ja sam bio kod njega u toj emisiji i moram da mi kažem da mi je to bilo jedno jako zanimljivo iskustvo.